Evo, možda bi mogli i ovo da koristite. Pička li moje, ko... Ne zamerite jer sam malo popio čašu vode što ljudi ne znaju. Ajde, uzmite malo hleba. To što ste vi učinili, omogući čaša vode. Dakle, ja sam... Ajde, slušam. Ljudi nemaju pristup tome jer to je bilo pre 16 godina. Nažalost ne. Već gledaju upravo ono o čemu sam malo čas govorio. Da se ni na šta drugo ne može pomisliti osim toga. Čaša vode. E, drago mi što ste setili. Nisam od onih koji gledaju karte, numerologiju ili... E, pa jeste. A vrlo dobro mogu vide moju govornu mogućnost i... Ne. Ko... Zašto za sebi radite? Mi je prosto muka... Vi ste preterali. Malo imam u svojoj glavi sve... Budalaština. Meni je lakše biti 7 sati sa magarcem. Jutro sam dobio podatak da sam preko 3,5. E pa sad sve u redu, ispod 3 meseca mogu da čekam. A samo da vam objasnim, ja sam na Ustavnom sudu odbranio to. Čaša vode. Zašto vi mene zajebavate? Ko... Znači, šta je loše u tome? Popio čašu vode, što ljudi ne znaju. Vezano ovako kao čašu vode. Živjela čaša vode. Kaži ti život. Čaša vode. Da li pratite Lemaksa? Ne pratim.